Da posava, mahni za kameru, mahni. Da tamo vidim. Zdravo živo. Uzoh malo da urežem kupine, pa rekao ček da ispričam nešto. Bila zima sad, izlomio tu komšija nogu i ja ujutru po njega da ga vozim malo tamo da ga previjaju, šta beše. I ladno bilo. On uđe u kola i kažem, jeli Gile, da ti sad prospe neko kofu vode za vrat, da bi bilo to dobro. Kaže, si normalan, si lud, kaže, kako da mi prospe sad neko kofu vode, toplu vodu za vrat. Rekao, a da uđeš sad u pod neki topao tuš, neko ženče tamo i to, i da ti ide ona topla voda. Da bi bilo dobro? Pa bilo bi, kaže, bilo bi. To vam je definicija, ljudi, dobra i zla. Dobro je sve ono što želimo da nam se dešava u sadašnjem trenutku, a zlo je sve ono što ne želimo da nam se dešava sad. To vam je cela filozofija. Evo da pojasnim na jednom primjeru. Čovjek i žena hoće dete. Vidi sad dete najveće, blago, ne može dugo da imaju dete, par godina recimo, i rodi se dete. I oni srećni, čoveče, srećni dobili dete i idu dalje, cepaju, rodi se još jedno. I oni srećni dobili još jedno, pa još jedno, pa još jedno, pa ide. I onda dođe 12. I oni počnu mu daju ime Stanko. Stani bre više, stani. Pa ono 13. do stana, dosta više, dosta. Znači ovo, što su prvo hteli da imaju dete i što su dobili, to je bilo dobro. Međutim, posle kad je to postalo da je 12, 13 komada, pa dosta više, bre, eto već im nije dobro. Znaš, znači ista stvar, ali različit moment u životu, može da bude dobro, a može da bude i zlo. Eto, to sam ja teo da pričam danas. Ajde.